Fotoberze u Beogradu i Novom Sadu već su postale tradicija i održavaju se svaka 2-3 meseca. Ova u Užicu je prva, ali su izlagači veoma zadovoljni. Mi smo prvi put ovde, za sada čini mi se da je to sve ok. Mogli bi možda da predstavimo i na drugim fotoberzama, znači zadovoljna sam s obzirom da smo prvi put tu. U Beogradu sam bio jako zadovoljan sa kupcima, jako puno sam prodao i baterije i štampača i repromaterijala. Na prvoj užičkoj fotoberzi mogli su da se kupe novi aparati, ali i da se prodaju ili zamene stari. Branko Živković doneo je samo mali deo onoga što ima, ali je uvek spreman da izađe u susret ljubiteljima fotografije. Uvek spreman sam na svaku varijantu. I da ja doplatim, i da mušterija doplati, ili tamte za tamte, i slično da ovo. Kako su vaše iskustve sa ovakvih fotoberzi? Znate što, ovaj internet je malo pokvario to. Tako da gro trgovine ide preko interneta. Mada sam ja popularan u Srbiji i u Hrvatskoj sam, tako da mogu da je puzećem šaljem. Ljudi mi veruju. Nekada su fotografi bili samouki i bilo je teže raditi nego danas. Svetislav Obradović iz Kragujevca danas ima najsavremeniju laboratoriju u Srbiji i 25 zaposlenih, a nekada je sve bilo drugačije. Nekada je bilo, pošto sam samouk, bilo je pionirski. Znači, od smene 8 aparata pa do Kanona, Nikona i različitih mašina. A novo vreme donelo je novine i u oblasti fotografije. Iako od skoro na našem tržištu sve se više traži CV knjiga. CV fotoknjiga je nešto novo na tržištu. Šta je u pitanju? Znači, vi vaše fotografije koje imate u računaru napravite sami svoju fotoknjigu. Znači, ono što ste slikali celu godinu, da ne radite klasične fotografije koje su, na primjer, 1000 fotografija košta 5000 dinara i morate kupiti se album. Nema potrebe to da radite, jednostavno iz vaše doma i vaše kuće, stana, skinete jedan naš program, zove se CV fotoknjiga i uradite vašu sami svoju fotoknjigu. I organizatori i učesnici zadovoljni su prvom fotoberzom, a ovo bi trebalo da postane tradicija u našem gradu, jer kako rekoše izlagači, iako se sve više poslova obavlja putem interneta, živ kontakt i dogovor ipak je nešto što nikada neće biti prevaziđeno.